Pozdrav svima. Evo danas da uradim video na temu pada varoje. A i neki, da kažem, jednostavni način kako prihraniti svoje pčele. Sad ovako. Znači, društva su u principu istretirana sva. Ima tu po koja nije još uvijek istretirano. A razlog je zato što ima, recimo kao ova košnica, ima dosta meda, pa je razlog taj što ću iz takvih društva vrcati. Znači, pa onda ne želim da ih tretiram dok još nisam završio posljednje vrcanje. Sad, uradio sam uglavnom, kažem, skoro kod svih zajednica tretman protiv varoje. I otprilike na kraju videa ću vam pokazati i stanje što se tiče varoje. Evo, hajde da vidimo ovo, recimo. Ovo ovdje, zajednicu. Ovdje. Ovo ćemo kratko, neću sad da nešto otvaram. Neću nešto da kopam. Što se tiče njih, samo sekund da uzmem nož. Znači ovako, evo samo ću pokazati kratko. Opla, evo je ta zajednica. Ne znam koliko se vidi, ali evo ovdje. Evo, tu sam ubacio ovu kontaktnu letvicu. Evo, znači ovo je malo slabija zajednica i u njoj ubacujem jednu. U one koje su jače stavljam dve. Šta je još? Ovo je neka nova zajednica od ove godine, da kažem. I nju sam tretirao ovim kontaktnim sredstvom. To su one trakice, takozvane. Sad, piše na njima da su 99% biljne ili 100%, ne znam ja tačno, nebitno, na biljnoj bazi, mada ja to ne priznajem. Tako da može to da piše. Neću da kažem koja je firma. Ako baš bude nekog interesovalo od kolega, neka me pita u komentaru, ću mu odgovoriti. Ali ne želim nikog da reklamiram. Iz prostog razloga zato što ima više tih sredstava. Prema tome, ne želim da neko kupi neki falsifikat na moju neku preporuku i da ima problema i da posle ja budem kriv što je neko koristio to sredstvo. Znači, kontaktno je sredstvo. Kažem, piše da je na biljnoj bazi, ali ja u to sumnjam. Ja u principu košnice tretiram organskim sredstvima, ali kažem, iz ovih zajednica nisam imao nekog vrcanja, niti planiram da vrcam nešto, tako da ovo će biti prvi tretman. U zavisnosti od pada varoje, tretirat ću ih kasnije mravljom kiselinom. Ukoliko je dosta palo varoje, znači tretirat ću ih mravljom kiselinom. Ukoliko nije, onda će to društvo, što se mene tiče, biti tretirano tek oksalnom tamo u decembru ili nebitno novembru, decembru, kada se vremenske prilike stvore da može se odradi taj tretman. Šta sam još danas uradio? Danas sam iz jakih zajednica vršio prihranu medom. Znači, hvala Bogu, i ove slabe su donele med, kao što je recimo ova zajednica, ali sam im za svaki slučaj dao po jedan okvir pun. Ovo je DB košnica, znači dobila je pun okvir meda. Iz košnice koja je jaka i koja ima u sebi, po meni i sada već ima dovoljne količine za meda za zimu. Tako da će kasnije ići verovatno ovih slabijih malo par litara sirupa možda. Ne znam, iskren da budem, imaju meda, ne znam zašto bih previše hranio, tako da
nemam potrebe za time. Znači imaju dovoljne količine. Rasporedio sam med recimo iz ove zajednice koja ima dole u plodištu dosta meda. Ovdje imala i u ovom gornjem nastavku je donela neke nove količine, pa sam i te odatle izvadio nekoliko, ja mislim 2 ili 3 rama, nebitno, puna meda i podelio ovim zajednicama koje su imale malo manje. Znači, nemam potrebe da dajem sirup, ovo je čist med i mnogo lakše i brže, a i bolje za pčele. Sad, kao što sam rekao, recimo ovu košnicu sam tretirao ovim kontaktnim sredstvom, ovu isto. Tamo, samo da im isto jednu, ajde, poslije ću je snimiti, nebitno, to je ona slaba zajednica. Onda ona tamo je tretirana preko puta, ova ovdje, znači na svim njima je korišćeno kontaktno sredstvo. A recimo ova ovdje, ova je dobila na bazi timola. Sad neću nju da otvaram, zato što mi je malo nezgodno. Stavio sam čak i odozgo najlon, čisto da vidim da li će to da ima neki bolji efekt ako ima, pošto kažu da lapi, da izlazi ili ti isparava, što bi mi rekli, gore to sredstvo. Evo, stavio sam najlon pa ćemo vidjeti da li ima nekog boljeg efekta sa najlonom. I ovo sam teo nešto još da pokažem. Ajde, ovo ću kratko, ne mogu da... ova nije tretirana, znači ona ima dosta meda i ne želim da iako bi ostavio možda, recimo, sredstvo na bazi timola, ne želim da je uopšte tretiram dok ne izvadi med. Pogledajte ovo. Znači, ova košnica je vrcana već jednom. Znači, donela je u prvom onom vrcanju neki 15 kg meda i sada ima otprilike pun nastavak ponovo. To znači da je opet računam preko 15 kg. Tako da ova košnica je u ovoj sezoni donela preko 30 kg meda. Ajde vidimo, samo jedan. Neću da otvaram mnogo, čisto da vidimo kakva je situacija, da ne bude da izmišljam nešto. Evo ga. Evo, pogledajte ovo. Ne znam koliko se vidi. Gledajte, pun puncat meda. Evo, vidi se da je to nov med, da još nije zatvoren sve. Evo ga dole. Znači, verujte na reč, pun nastavak je. Znači da ne... teško. Ajde, ne znam. Neću, kažem, uglavnom ne želim da kopam, da je uznemiravam bez veze. Znači, eto, samo sam to htio da pokažem. Zašto ovu ne tretiram trenutno ničim? Znači, recimo, to je jedna od zajednica koja je donela ekstra količine meda. Za moje, da kažem, uslove i moje neko pčelarsko znanje, ja sam ovom košnicom prezadovoljan. Znači, iz nje ću dobiti preko 30 kg izvrcanog meda. I znači, šta sam teo da dodam? Ovakvu košnicu, ako imate ovakvih 10 košnica, nebitno, na pčelinjaku, više vrede nego da ima nekih 20 ili 25 polovičnika. Znači, nekih koji su, eto da kažem, loše zajednice koje jednostavno su više neki gubitak na pčelinjaku nego dobitak. Znači, mora i da se hrane i da se tretiraju, znači ima ulaganja 1.000.000, kao što znamo, a prinos nikakav. Znači, bolje imati 10 ovakvih nego 20 loših. Eto, džabe brojno stanje džabe brojno stanje kad ne daje ništa. I onda čist gubitak, jednostavno, osim naravno onog pčelarskog zadovoljstva. Lepo nam je da se bavimo pčelama, ali treba i da se nagradi trud i rad koji ulažemo u pčele. Ajde, sad ću dole da pogledam ovako ovu zajednicu, dole da pokažem čisto, da ne bude da sam i nju tretirao nekim ovako kontaktnim sredstvom. Ajde, kratko ću to samo da pokažem. I to sredstvo ne želim da reklamiram. Ne želim da ga reklamiram. Ali samo ću pokazati kratko.
Sad ne znam koliko valjda će se vidjeti ovo, ali uglavnom, evo, samo ću kratko pokazati, da vidimo. Samo da vidimo kako se one trenutno ponašaju. Evo ga, znači, nadam se da se vidi. Sredstvo ide na 4 strane. Ovo malo i sredstvo se počelo raspadati, tako da nisam mogao baš pravilne kockice da isečem, ali evo, nadam se da se vidi. Znači, ova košnica dobija prvi tretman ovim sredstvom, pa ću vidjeti rezultat. Vidjet ću rezultat kakav je. Evo ovako, pošto su vrućine, malo im pomognemo odozgo ovako sa stiroporom. Ja samo da uzmem i ovo. To. Znači, eto, ko zna koje je sredstvo, kažem, neću da ga reklamiram. Uglavnom, na bazi je timola, prirodno je sredstvo. Onih par komada sam tretirao, kao što sam rekao, onim kontaktnim, onim letvicama, a ovo na bazi timola. Kasnije ću, kažem, vidjet ću kakav će biti pad, dobit će ili mravlju, kiselinu, ukoliko ima dosta varoje, dobit će mravlju i kasnije oksalna kao obavezna. Eto, imam košnica tu koji sam, kažem, prošle sezone tretirao timolom, mravljom. Po prvi put nisam koristio nijedno kontaktno sredstvo. Kažem, iako piše na njemu da je 100% biljno ili 90, nebitno lupam, po nekom onom pčelarskom pravilu, timol, mravlja i oksalna su sredstva koja su organska. I to je to. Ma šta neko pisao na ovom. Eto, znači ovo je odrađeno organskim sredstvom. Šta sam teo kažem? Evo ovdje vidimo. Neću sad ovdje da otvaram. Ovdje ništa. Ali ćemo da vidimo i kakav je pad. Ovdje je korišćeno ono kontaktno sredstvo. Ovdje organsko. Danas je istretirana ova košnica. Tako da tu ne može sad trenutno da bude ne znam kakvog pada. I evo, ja ću da i na kraju otvorim da vidim da li ima pada varoja odozgo. Ajde, pogledat ćemo ovdje u fioci da vidimo kakva je situacija. Situacija je sljedeća. Ajde, pogledat ću ja. Znači, bukvalno skoro ništa. Skoro ništa nema. Možda par varoja. To znači da ili sredstvo ne valja, znači treba ga promeniti, ili nema mnogo invazije varoje. Znači, sve je individualno, od košnice do košnice. U jednoj može da padne 20 varoa, u sljedećoj 250, 300, 500, nebitno. Znači, nikad vam neće pasti isti broj varoje, jer invazija u svakoj košnici je različita. Po mom nekom dosadašnjem iskustvu. Sad ćemo da vidimo, ajde, neću sve da gledam sad podnice, pardon. Gledao sam eno, ne znam, ona tamo, da li se vidi. Tamo sam gledao podnicu. Ajde, to ću da vidim sad. Da vidimo li ima nešto tu da li je palo. Ne, vrlo slabo. Evo, gledam odavde, ne vidim ništa. Sad, to je to. Ajme do gore da vidimo ovu jednu košnicu. Znači, kažem, eto, tretirano su i vrlo malo ima pada varoje. Međutim, ovo ćemo otkriti za kraj, pa ko je ostao do kraja videa čuće veoma važnu informaciju. Ko nije, šta da mu radim. Šta smo rekli? Znači, ova još nije tretirana, ova je tretirana sada timolom. Ova je tretirana kontaktnim sredstvom. Evo, sad ćemo da vidimo nju. Ne znam da li sam je otvarao, nisam, nebitno. Evo, sad ću pogledam. Ne vidim ništa skoro specijalno, par varoa. Znači, ova će ići, kasnije će se promeniti sredstvo, pa ćemo probati i drugi. Sad, ono što sam teo da vam otkrijem za kraj, ko je ostao, on će saznati jednu bitnu informaciju.
Ja otprilike za, evo, ovo svo moje iskustvo nije veliko, 5-godišnje u pčelarenju, otprilike tačno znam koja košnica ima najviše varoje. Znači istim sredstvima su tretirane. Kažem, ove su tretirane sad timolom, to ćemo vidjeti kasnije. Idem i možda i na odmor, tako da ne znam da li ću stići za 5-6 dana da pogledam kakva je situacija. Ali nije bitno. Uglavnom, otkriću vam kako znati na kojoj košnici ima najviše varoje. Evo, ja sumnjam da ova ovdje košnica ima najviše varoje. Znači nisam čistio podnice, ništa nisam, nešto nameštao da neko pomisli kao sad je namešteno nešto ili ovdje nema, a ovdje ima ili ne znam šta. A zašto sumnjam na ovu? Znači ovo mi se u praksi pokazalo, pa ne znam, preko 90% istina. Znači, čim primetite u toku sezone, to može na ovim podnicama koji su antivarozne, može i one pune, kažu da iznose pčele na leto, može ujutro to da se vidi, ne znam, ja tako dalje, ja nemam, ja koristim ove promaja podnice i ja sam sa njima zadovoljan. Možda ću probati neku sa punom, ali uglavnom za sada njih koristim. Kako znam? Znači, kada pregledam ove fioke, pošto jednom nedeljnom minimum dolazim na pčelinjak i svaki put pregledam fioke. Ukoliko imate, recimo kada pogledate, znači prirodan pad varoje, 3-4 komada, 5, 6, nebitno. Znači tu 5-6 komada, 7, 10, nebitno, ajde do 10 komada. Po mom nekom iskustvu nije velika invazija. Ukoliko imate već, znači dok niste tretirali, pričam pre tretmana, znači ako imate 30 palih varoa, 40, u košnici je garantovano invazija već. I sada ćemo da vidimo, evo, ovu košnicu, kažem, sumnjam na nju da ima najviše varoje. I sad ćemo da vidimo, evo, da vidimo kakva je situacija. Evo, ne znam koliko se vidi, evo snimit ću. Pogledajte ovo, katastrofa. Pogledajte ovo. Ovo je, ne znam, evo sad ću snimiti. Znači 300-400 komada. Evo. Znači 300 ovdje minimum ima. Evo, znači dokazao sam moju teoriju u praksi. Evo. Znači ništa nije namešteno, evo. Podnica, evo, vidi se ništa nije čišćeno. Ove ovdje isto nisu čišćene. Znači, evo. Znači, pogledajte ovo šta je. Evo, znači isto sredstvo, isto sve. I to je to. Eto. Tako da, to vam je najlakši način da odredite koliko ima varoje. I sada, neko će reći, aha, evo u ovoj košnici ne radi sredstvo, pa nemoguće, u ovoj radi i u ovoj ne radi. Znači, treba promeniti sredstvo, probati sa drugim, ali da će pasti varoa po svaku cenu, neće. Tako da, nemojte se držite ku onoj pesmi, noćas mora pasti. Znači, jednostavno, ako je ima, ima je. Ako je ima manje, znači ne treba promeniti 15 sredstava, znači jednostavno trovati svoju košnicu da bi dokazali da će pasti varoa. To je moje neko iskustvo, vi tretirajte kako god mislite da treba, neću nikom da utičem na bilo koga i tako dalje. Uglavnom, ja Amitraz, to da napomenem, ne koristim. 5 godina ga već ne koristim. Košnice žive, zdrave, hvala Bogu, znači da može bez njega. Hvala na gledanju, pozdrav, živi bili i medno.